Konkurs za dodelu soba u studentskim domovima je počeo i trajaće do početka narednog meseca. Preko 1000 studenata čeka svoje mesto u domu. Do sada je studenata viših godina studija konkurisalo oko 1200 i ja očekujem da negde ove nedelje će biti najveća gužva oko prijave za domove. Pretpostavljam da će doći negde na predaju dokumentacije oko 1500 studenata. Broj mesta u domovima je 2624, a u proseku 500 do 600 studenata ostane bez sobe. Useljeno je oko 460 studenata prve godine i ostavljaju se mesta za društveno osetljive grupe, oko 220 mesta, ekonomska mesta i mesta za međunarodnu saradnju. Tako da ako saberemo prijavljene, koliko ima mesta, trebalo bi svi da upadu? Pa ne bi. Nažalost, uvek naši kapaciteti nisu dovoljni da zadovolje interesovanje svih studenata za domove. Jedna od studentkinja koja je konkurisala za mesto u domu podelila je sa nama koliko bi joj značila soba u nekim od domova. Puno. Definitivno je velika ušteda i novca i dobro je druženje i sve. Misliš da ispunjavaš uslove? Pa mislim da bi trebalo da ispunjavam, da. Studentski domovi su tokom leta renovirani i spremni za nove podstanare. Također po sobama se vrši ozonizacija tako da su studenti bezbedni i sa epidemiološke strane.